još jedna poslednja poruka za Vladimira Tomovića. Reši ovu glavatu kurvu u svakom mogućem smislu, u rekordnom roku, da ne dobijem više ni jedno pitanje, pošto ne znam što te ova kurva uopšte pozdravlja. Razumeš? Znači da se oglasiš lepo na Instagramu, sve da objasniš i da rešiš u svakom mogućem smislu. Da kad izađem napolje, bude sve u najboljem redu. Eto, toliko. Mislim da sam bila jasna. Srce moje, znači rešavaj pre nego što sam poludela ovde od ovih nakaza i spodoba, jer više ne znam kome da verujem. Ipak tebi verujem više, tako da reši to napolju što pre. Eto, tako.